pozdrav, dobri ljudi, prijatelji i neprijatelji, a posebno neprijatelji, vi koji ste mi hakovali Facebook profil, svaka vam čast, evo, sada da vam javim da nemam više Facebook, a nema ga ni moj gost, posle ću da pričam o tome sa njim, ali zato možete da nas pratite na ovom YouTube kanalu Katarza Podcast, gde pričamo sa nekim zanimljivim ljudima koji su ostvarili neki deo svojih snova i koji ne odustaju, a isto tako i ostavljaju duboke tragove po kojima oni koji hodaju mogu da dođu do sličnog rešenja za ostvarenje snova. Čovek koji ne odustaje i moj gost, Saša Vujić Vuja iz benda KBO. Ćao, Vujo. Sve se slažem s tim što si rekao, posebno mi se sviđa, pozdrav za neprijatelje, a možda i prijatelje. Nego, kako ti to hakovali Facebook? Eto, danas sam otkrio da više nemam Facebook nalog, što me veoma iznenadilo, a povezan je sa svim stranicama koje vodi Malik Music i tako dalje. Jeste, nešto si lupetao po političkim nekim stvarima, protiv EU, Evrope, nešto protiv Đokovića i to je moralo da pukne odmah. Nemoj to više da radiš. Evo, poslušat ću te. Da. Samo vratite mi Facebook profil. Vujo, ti nemaš Facebook. Kako se snalaziš u tom moru interneta i ostalih društvenih mreža? Ja sam pokušavao da to otvorim, tu Facebook stranicu. Međutim, nešto mi ne ide, nešto, treba da kliknem ovo, ono, treba da ovo, i tako da sam batalio to i ponovo sam izvadio ličnu kartu, tako da svako ko može da me kontaktira, može preko SUP-a, broj lične karte 94856, pa se vidimo. Matični broj nećemo, a idemo dalje. Matični broj ne znam kako je, samo znam da je na kraju 3-4. Kao pozivni. Ne znam, tako nešto. To. Saša Vujić Vuja, lider benda KBO, takođe gitarista bendova Zvoncekova bilježnica, Trula koalicija, muzički producent, vlasnik studija Češnjak i KBO Rekordca. Je li bio i Češnjak Rekordc u svoje vreme? Da li se nešto izostavio, Vujiću? Ja te zabole me glave šta si sve rekao, znači, samo nisam ni znao da sve to sradim u životu, ali sviđa mi se. Tonac po koncertima. Sviđa mi se kako razmišljaš. Sad sam se uobrazio. Više ne želim da pričam sa tom. Ajde, ćao. Doviđe. Vujiću, kako uspevaš sve to? Pa šta kako uspevaš? A prvo samo jedno pitanje pre nego što zašto ljude forsiraš ljudima neistine? Naravno, samo prošle neistine. Godine 30 godina benda KBO, u stvari 31 godina, pošto je KBO osnovao 81. a vi ste prošle godine. To je 40, tako? Valjda. Da li 40, da? Da, malo si. Malo sam se zeznuo, pa kao i Smak, da. Pa, pazi, mislim da smo o tome pričali, možda, ne znam. Ja pričali smo, ali znam, pomerili ste proslavu osnivanja benda za godinu dana, ali tako, nije bilo ne. 21. nego ste 22. ali tako? Idemo, mi smo išli po onome što stoji Wikipedia, bla, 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 neko je tada po zvaničnom, ne znam da. Ja šta, kao da početak benda KBO ide od našeg prvog nastupa, svirka da se smrdneš u bašti Doma omladine 1982. godine, ali je istina da smo mi nastali, formirali se jesen 1981. godine. Nismo hteli da pravimo frku za tih nekoliko meseci, tako ajde nek bude da postojimo do 82. godine i onda delujemo tako mlađi za godinu dana, a ne stariji godinu dana. Pa i sam znaš da ta prva svirka i prvi album je u stvari nešto što se najduže čeka i kako je vama bilo to iščekivanje te svirke da se smrdneš? Pa sad, kad bi mogo da te vratim u prošlost, mislim da bi se naježio i pobegao bi kao đavo od krsta, jer to uopšte nije bilo simpatično, niti nešto lepo. Stari rokeri, ako su neki preživjeli ovde, bio je tati i Kotač, Rado Mihajlović i svi mogući muzičari, malo njih je ostalo, što se kaže da su među nama, i malo je ostalo tih ljudi koji su bili tu, a koji su i dalje u nekom rock'n'rollu. Tadašnji grad Kragujevac je bio hippie grad. Muzika se delala na zabavnu i narodnu. Ko sluša zabavnu muziku, moraju da izgleda kao hippik.
i da se oblači kao hipik, one kao rese, šta je znam, itd. I svi su slušali tu neku istu muziku, a ko je slušao Iron Maiden ili tako nešto, on je tada bio kao, wow, ovo je kao, isto je rocker, ali je malo žešći rocker, ali Dorsi su bili kao tu nešto, ludilo, itd., itd., Punk Floyd, to je Pink Floyd, itd. E sada, mi smo tu izgledali kao Marsovci koji su došli da osvojimo kao planetu Zemlju. Stvarno smo bili, što bi rekli naši stari, odorni. Odorno smo izgledali. Sami smo se šišali, bili smo iseckani onako kao Milena Dravić u filmu Bitka na Neretvi. Znači, svi smo kao da smo imali tifus izgledali. Kad smo se pogledali u ogledalo, stvarno smo bili ono, wow, izgledamo mnogo grozno. I onda uopšte i taj imidž i sve to je delovao šokantno na tadašnju populaciju, da ne kažem tadašnje muzičko pučanstvo. I onda naravno bilo je to haos, hteli su da nas biju, gađali su nas, urlikali, mislim, stvarno je bio ono, vrlo, vrlo zajednata situacija, ali mi se nismo dali i mi smo njih gađali zbine i tako. Kaže mi, ko je bio u prvoj toj postavi benda KBO? Da, bilo je postavi, smo znači, bili svi u istom udelenju. Znači, prva Krugerčke gimnazija, bili smo Aca, gitara, ja sam isto svirao gitaru, Miša je pevao i moj rođeni, to jest brat od tetke, je svirao bubnjeve. Naravno, niko od nas nije imao uopšte svoj instrument koji mu je zvanično dodeljen, ali smo vežbali na akustičnim gitarama, bubnjar Rajko je vežbao na kolencima, nikad nije seo na bubanj, tako da taj prvi susret s instrumentima, koje smo naravno pozajmili tad, neko ko nam daje, je bilo vrlo zbunjujući, šta je ovo, kako se ovo sad svira, šta... I kako ste od tog nekog nivoa došli do prvog albuma i prve ploče? Moj ti dječeče, pa trebalo bi ti jedno 28 ovih emisija da ti to objasnim. Ali u kratkim crtama. U kratkim crtama, kada smo se vratili iz vojske, svi su rekli, aha, vojska menja čoveka, 84. I ako preživimo vojsku da ne postanemo klasični, ono što se kaže, muškarci, koji će sluša naravno Lepu Lukić i ne znam šta, Hačin Hučuk hokija u to vreme, i da ide na svadbe i da se provodi ono kako, kao i svi, kao i svaki prosječan Srbi. I ako to preživimo, da ostanemo u tom fazonu, onda ćemo biti dugo u tom fazonu. Preživjeli smo i posle toga, kad je upao moj burazer u bend, mi smo razgovarali sa njim, ajde to ozbiljno, pošto Rajko, moj burazer, tetke, nije bio baš ozbiljno što se toga tiče, kupio je pravi bubanj, onda je počela ozbiljna svirka, ozbiljno sam se posvetili tome i uspeh je došao. Prvi album. Pa pazi, sećam se, svirali smo isto nešto u Domu omladine, nešto, da li je bila bašte, nešto. I to jedan je student iz Grčke. Znam, sećam se ime i prezime, pošto je on u stvari zaslužan za sve to. Hristos Stomidis se zove taj Grk. Studirao je u Kragovicu i bio na jednom našem nastupu. Posle toga nam je prišao, znao je srpski solidno da priča i rekao je, po cijelu života ima da vam sredim da izdate album. Mi smo bili zbunjeni, to je bilo 88. sećam se. Međutim, mislili smo da je pijan, šta je znam, ko zna. Međutim, on se stvarno zauzeo. Tadašnji taj demo album, to jest album na kaseti što je izašao, koji se zvao OBK, on je umnožio ne znam koliko primeraka i po grčkim ovim nezavisnim kućama je delio tu kasetu i našao je.
izdavačku kuću, Vajpao Records, to je stvari podružnica EMI-a, londonskog čuvenog izdavačke kuće. Financirao je čak i ovaj, snimanje albuma u tada najboljem studiju, Studio Oliver, Studio O u Beogradu. I izašla je prva ta ploča 1989. godine. Kako sad kada ovaj se vratiš, u što kažeš ti, vratiš se u prošlost, kada pogledaš na te vaše, ovako da kažeš, početke i na taj sistem rada, kako možeš da napraviš neku paralelu, osim što se promenila struktura benda, što su novi članovi sada, šta se još promenilo u načinu rada benda KBO? Pa pazi, išli smo uvek, smo gledali da idemo, da budemo što profesionalni, da to bude sve bolje i bolje. Nama pre, na primjer, uopšte nije bilo bitno kako će zvuk gitare da bude. Znaš, odemo na koncert, kako nas pojačalo, čeka, šta, pop-up, ajde, nema veze, glavno se svira, itd. Nije nam bilo bitno ni da naštimamo taj buba, niko nije to znao, razumeš, ništa, razumeš. E sad, tokom vremena išli smo i te malo neke sitnije detalje, neke profesionalnije, da nađemo svoj zvuk, da nađemo ovamo, onamo, itd. Ali da ne izgubimo ovaj, ono što se kaže, dušu benda. Ono što je od početka, od prvog albuma do zadnjeg, insistiramo na snimanju, što se kaže, ono, sve je živo, znači, apsolutno sve mora da bude živo, sve mora da bude na mikrofon, nema editovanja, nema seckanja kao peo sam prvi refren, to sad lepi tamo. Ne, sve mora da se otpeva, apsolutno sve na mikrofon. Tako da to nam je ono što se kaže ono, amin, to nam je prvi zakon da sve mora biti ovaj živo odsvirano i da se što u zadnjih vreme se trudimo, ovaj, to je to, u zadnjih nekoliko godina pokušavamo da zvučimo isto na albumu, na studijskom i kako i na koncertima, što je uvek bilo potpuno različito za mnoge bendove. Studijsko i studijski nastup, studijski ovaj snimak i živi nastup nema blage veze za 99% bendova. E, mi smo se ovaj potrudili, ja mislim da ovaj baš zadnji album zvuči apsolutno isto kao i na nastupima, isto i kao na albumu. Reci, ko je sad u postavi najnoviji, koji u stvari nije ni najnoviji, nego već trajete već godinama u ovom sastavu? Pa pazi, Iveza, Voja i ja već smo od, šta ja znam, u toj postavi, ja mislim, ono, ne znam kad je Voja upao u bend, eto, mora bi da pogledam, ali jedno 10 godina je sigurno tako Voja. Iveza je upao 2004. ili 2005. Godine u bend. I ta postava je stvarno, prezadovoljan sam kako to funkcioniše, itd. Ne znam da li je sad pametno, da li je vreme, možda će biti neka promena, treba da razgovaramo, imamo taj neki problem sa Ivezićem, ali mora da pade jedan malo ozbiljniji razgovor, itd. oko toga, zato što imamo već neke nastupe ugovorene u bliskoj budućnosti i tako. Ne bi sad o tome sad zbog čega, koji su razlozi, to je već unutar benda i tako. Ali će se naravno to čuti. Čuti i rešiti. Da, rešiti u roku od mesec, dva, tako nešto. Svirali ste svuda i po inostranstvu i po domaćim većim i manjim festivalima, kao i klubovima. Reci mi, kakav je prijem, da kažem, u bivšim državama SFRJ, mislim da ste tamo, ili me vara osjećaj, više popularni nego što ste u Srbiji? Svaki grad, svako mesto, da li u Srbiji, da li u inostranstvu, itd., neverovatno malo vremena da se promeni kompletna garnitura slušateljstva. To je nešto neverovatno. Znači, dovoljno je možda godinu dana, godinu i po, da uopšte u tom gradu više niko ne sluša, na primer, punk
ili rock, ili šta ja znam, ili došli u tom gradu, više niko ne sluša rock muziku. Ima ta kao... Smena generacija, tako da kažem. Smene generacija, to sam pratio za sve ove godine, ja sam pratio u Kragovicu šta se dešava. Naprimjer, kad sam pre vojske i posle vojske, znači to je godinu dana, ja kad sam došao na koncertu, je potpuno druga garnitura, kao kad bi došao neki ono kao trener i kao sve izbacio napad, ajde nove neke snage na koncertu. Nikog ne znam šta je ovo, ko su ovi klinci, sve šta. A oni prethodni su porasli, nose leptir mašne i ono kao, to smo prevazišli, sad smo kao mi. Ja nikad nisam mogu da ukapiram taj fazon, to smo prevazišli, kako neko može da prevaziđe? E, moj dječeče, to je... To sam hteo i da se vratim na to. Vi dugo niste imali ovde, bar na lokalnom ovom delu u našem gradu, niste imali podršku kako ste trebali da imate, kako imate sada i zadnjih nekoliko godina. Kaže mi, kako je to bilo kada ovako trudiš se i sve snage, a tvoj bend je stavljen negde na ignori, što se tiče i medija, što se tiče i organizatori i svega? Pa ne znam šta bi bilo da su nas podržavali, možda sad ne bi postojali. Možda smo iz inate. Misliš da je taj, da je taj problem bio ono dovoljan izazov da se reši? Pa nije. Ja kažem, u to vreme sve, kad smo počinjeli dugo, o Kragovec je, da li se ti slago s tim, je smak ovaj grad. Smak je tu od početka imao neverovatan uticaj na krgovačku rock scenu i na slušateljstvo. I uopšte na sliku ljudi sa strane nagrada. Apsolutno. I to se guralo maksimalno. Naslednici Smaka je bio osvajači, da ne kažem, Bledi Ruž preko toga. I svi su to gurali kao logičan neki, iako sviraju potpuno drugačiju muziku. I to je imalo neverovatnu podršku. I to se u stvari guralo u gradu Kragovicu sa svih institucija. Mi smo bili nešto što je u stvari ono zlo, loše, jao, kaki punk, to su budale, to su idioti, narkomani, ubice, ne znam ja šta. To je nešto bilo taj uopšte, ne naš bend, nego uopšte taj pokret je u samom startu demonizovan. Definisan kao nešto mnogo loše. Znači, nema šta da ulazimo u srž tog pokreta, ne. To je katastrofa, to treba uništiti u korenu, itd., itd. Samim tim smo i mi tako tretirani. Evo, mi smo izbacivani na primjer sa Radija Kragovec. Zašto smo došli sa pocepanim farmerkama? Te iste farmerke sad nosi CC, nosi, to je sad glavni modni hit, u svetu nositi pocepene farmerke. To košta mnogo skuplje nego cele farmike. Znači, išli smo ispred našeg vremena, ali jednostavno... Koliko je to dugo trajalo, taj neki... Mnogo, baš dosta dugo. Pa ja mislim da nekih, ajde kažem, od nekih, ajde, nekih 15 godina, mi postojimo 40 godina, to je stvarno dug period, bez ikakvih prekida. Znači, imaš neki bendova koji postoji 30 godina, a od tih 30 godina su aktivno radili 5 godina. Naprimjer, evo Smak. Oni dalje se tretiraju da postoje. Ali koliko su radili, koliko nisu, više nisu radili nego što su radili. Dobro, to se desilo i sa tvojim bendom Zvonce Govoje Bližnice. Nije. Dešava se to sa Trulom koalicijom. Zato što imamo problem sa pevačima. Zvonce Govoje Bližnice je aktivna. One nikad nismo prestali sa radom. Uvijek imamo probe sad, što koncertni, nismo toliko aktivni, to je zbog nekih drugih stvari, a najviše zbog nas, zato što ne želimo da sviramo po nekim lošim uslovima. Inače, Zvonce Govoje Bližnice nikad nije pravila pauzu u radu. Sad je pauza u zadnjih par godina sa Trulom koalicijom, zato što imamo problem sa pevačem koji se preselio u Nemačku i to je sad frka šta raditi i kako to, ali to ćemo rešiti. Ove godine definitivno. Znači nikako nije zatvoren bend? Ne, ništa nije zatvoreno. Ako bo, nikad nije imao pauzu. A nikad, stvarno, ja mislim da smo uvek, da nije prošlo mesec dana da nismo imali neku svirku ili tako. Čak i ona najgora moguća vremena 90-ih. Kaži mi,
sad se stvari odvijaju u nekom, da kažem, pozitivnom toku za tebe i za tvoj bend KBO. Ti si radio i videoprodukciju za nekoliko band, spotova za tvoj bend, ali i za druge bendove. Kako si ušao tu neku videografiju? Sasvim slučajno ili... Pa isti slučaj kao i sa studijom. Ja sam otvorio studio zbog svojih potreba, jer u to vreme napraviti studijski snimak je bilo, evo sad u bukvom smislu, u to vreme trebalo ti je jedno, kao sad, 3000 eura da snimiš jednu pesmu. I to da ne liči ni našta, ali da bude studijski snimak. I... U bukvom smislu, to je bilo preskupo stvarno. Bilo je vrlo malo studija gde si to mogao da radiš, ali to je bilo preskupo. I ja sam pokušavao, to je ono nekako pomoću štapa i kanapa da vidim nekako kako to može da se izvede, se prvo to radi, posle kasnije, isto se tiče videoprodukcije, kupo sam neke kamere, sve što zaradim od studija i od benda, ja sam to skupljao. Da širim vidike u nekim drugim poljima, a sve je vezano za bend, razumeš, znaš. Jer je, tada je to sve bilo preskupo. Kroz snimiti spot, pa i sad je skupo snimiti spot, a međutim ima dosta ljudi koji, sad je dostupno, lupam, imaš kompjuter od 200-300 evra i ti možeš da montiraš spot, a u to vreme trebao ti je. Ja se sećam kad sam kupio DC-30 karticu Miro Video, to je koštalo 1000 i po evra, 1000 i po maraka, morao sam spot da ovaj kompjuter da platim 6000 evra, i tada to je koštalo... 3 minuta se renda 2 dana. Da, pustiš da renda i onda renda 2 dana i to bude kakvi full HD, to ono nešto pola pala, tako nešto. A da se vratimo na početak, Češnjak Rekordca, studija za snimanje audio zvuka, to je krenulo u Malim Čelicama, tako? Tako je, to je kuća za ostavštine babe i dede. Kad si rešio, sad ću da ja snimim svoje, koja je to godina otprilike bila? Pa tamo, mi smo u stvari počinjali kada smo napravili bend, to mi smo tamo vežbali, pošto smo imali tu kuću u Malim Čelicama, koja je bila prazna i tamo smo pretvorili kao to u prostorije za vežbanje. E sada, kažem ti, što se tiče snimanja, ajde kao da snimao neke pesme, ja sam tu nešto kao Grunf iz Alan Forda nešto smišljao, kao na primjer za taj kastofon, u stvari ovaj kastofon što vidiš tera, to je ludilo bilo. Ja sam imao neki mono kastofon, pa imaš onaj ulaz za mikrofon, e ja na taj ulaz za mikrofon zalemim jedno 6-7 mikrofona. Znaš, 6-7 na jedan, pa te 6-7 ovako rasporedim po prostori, šta hvata, i to je to. Međutim, čak se ti nije loše čulo, mislim, neverovatno, ali ste što. Imaš, i onda, to je tako počelo, čak smo na toj prvoj demo kaseti, to je demo album koji se zvao Tama, u to vreme to je bilo u staroj Jugoslaviji nešto neverovatno. To je projekta, ta kaseta, ne znam koliko primeraka. I mi smo tu stavili proglas, znajući kakve probleme imaju bendovi da sa snimanjem, mi smo stavili proglas ovako na omotu, svako ko želi da snimi besplatno demo snimak, tako nešto, možda nam se javi, zauzet tražimo samo druženje i tako to. I mi smo se tu zajebali što smo to je bilo. To su dolazili bendovi iz Božje materi, iz gore, iz Hrvatske, iz Bosne, ne znam, čak mislim i Slovenije, Makedonije, to je bilo ludilo. Verovatno pola od njih ne postoji više. To je bio haos, ali počeli su da zloupotrebljavaju. Znaš kako, dođe bend i onda ostanu tu 10 dana, zebavaju se, piju, šikaju, super zebanci, i ništa ne snimaju, razumeš, ne? I onda sam tada, zbog tih zloupotreba, jer nisam razmišljao sad da će doći do takvih zloupotreba, i onda sam zbog takvih stvari, ja počeo da naplaćujem. Isto nešto smešno, znaš. Ali počeo sam da naplaćujem, da bi napravio neki filter, da mi ne dolaze te budale, da me zloupotrebljavaju, razumeš, znaš. Ne mogu da ih izbacim iz kuće, razumeš, ne, jednostavno. I onda kada sam počeo kad je počeo taj neki
novac da pristiže, onda sam sav taj novac ulagao u bolju opremu, u bolju, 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 bolju i tako. I kada si se preselio da je sada lokacija Češnjik? A ja sam morao da se preselim. Kada je to bilo? Ja sam morao da se preselim zato što taj studij u Pčelicama su mi 4 ili 5 puta obijali. Znači, dođu, obiju, sve im pokupio. Da mi to nisu obijali, znači, ja sad tebe ne bi poznao, na primjer. Ja bi, ne znam gde je bio, ja bi imao neki studio, ludilo, ja bi imao bi bazen na krovu, znači, ne bi apsolutno vas poznao. Međutim, kažem ti, znaš ti, kako je to, ko je to, ja sad kad pomislim, dođe mi da zaplačem, znači, jedan najbedniji mikrofon je koštao polovan, nije bilo ispod 100 maraka. Razumeš? E sad ti, koliko treba da naplatiš snimanje koje sam naplaćivao 5 maraka po satu. Razumeš? A ja sam to ono, ajde, oni dođu za 5 sati bend snimi 2-3 pesme. To je bilo ono sve odjedan put, nema miksanja, kako pa. Jer i to. I onda koliko ti tebi treba to snimiš i ti zaradiš sve to i uvnoviš i onda dođe neko i sve ti pokupi. I onda iz početka, znaš ono kao mrav kad gura onu trešnju, pa se ovako opet pa guraš, znači, to je bilo, evo sad kad pomislim, kao neka noćna mora, ono, sve ideš u krug ovako, zajebana situacija. Sada je verovatno drugačije. Pa, opet su me krali bili. Čak su mi krali ovaj... Zato... Jer tebi je, pored toga što je to studio za snimanje, tu i iznajmljuješ prostor za vežbanje za bendove. Tako je, ali eto, ja uvek polazim od nekog slova A, da je svako okej, okay, da je svako normalan, tako je. Znaš i samo onda prostorije za vežbanje. Dođe bend i povede još 15 ljudi sa sobom, ovako kao. Razumeš, još 15 ljudi. I kao, e, ajde tu, i oni se motaju, uđe gore, razumeš, ono, naprimjer, pokupim novčanik, kradim. Dešavao se, da. Itd., itd., pa onda, sećam se, ovaj sad studio gde je, sećam se ekipa, evo, prozvaću ih, Voja, onaj, iz Timbla, koji je sad raspad, narkoman, njegov drugar, iz okoštavanja zvuka, Mladen, oni su došli, pokupili mi sve pare iz kuće. Ušli su sve pare koje sam na štedeo da napravim jedan studija stan za bendove, na primjer. I to. Sve su mi pokupili. Nisi imao 50 dinara u džepu. Nema šta. A samo zato što ono kao, ajde, uđi slobodno, hoćeš u WC, evo izvoli, idi tamo, odi do WC. Meni su krali su mi šampone iz WC-a, mislim, tako neke gluposti. To je nešto neverovatno. Ali namerno pričam to, evo, da ljudi znaju šta se dešava i kroz šta sam sve prolazio. Sad zadnji album, izdanje za Dom omladine i KBO Records, ili tako? Tako saradnja. Tako je. Reci mi nešto o zadnjem albumu. Snimio si u svom studiju, ti si producent, tonski snimatelj. Koliko ima pesama? To je prvi album koji sam baš, ono što se kaže, predzadovoljan. Lično. Zašto? Moram da te nešto prekinem, izvini. Imam neki osjećaj da ti je, sad, ovo je moj lični osjećaj, da je zvuk KBO sve tvrđi i tvrđi. Ili je to, ili se varam, ili ti to namerno radiš, ili je to moj lični onako utisak. Šta, kako bi ti to komentarisao? Pa, mi smo od uvijek bili tvrd bend, zar ne? Uvijek smo bili žestog bend. Da, ali baš godinama se to baš onako intenzivno pojačava. Da, tu si u pravu. Mi u stvari imamo, ajde da kažem, neku heavy metal produkciju. Ali sad ti sad gledaš koja je razlika između heavy metal produkcije i punk produkcija. Uzmi grupu Exploited, na primjer, i njihov album Beat the Bastard, koji ih je vinuo u nebesa. Njima je radio Colin Richardson produkciju koju radio sve moguće metal bendove, a ovi sviraju punk i napravio im je produkciju totalno metal, ali je leglo to maksimalno. Tako da uopšte je bitno je kako bend svira, na koji način, a produkcija samo to treba da podeblja i da istakne još više to što se svira. A što se tiče nas, mi smo uvek bili ono što se kaže metal produkciju smo jurili, metalske te gitare itd. itd. Samo što kažem ti, na ovom sad zadnjem albumu smo želeli da napravimo pop produkciju, znači da se sve, krivo mi što ti nisam da ono nisam znao, da se sve čuje
apsolutno kristalno, znači kao poproduce, kao da slušaš, ne znam, ono, bajegu, instruktor, znači sve čuje, sve se čuje, nema ništa ti smeta, sve, sve, a u stvari je žestoko. S obzirom da KBO ima dve gitare, nemate bas, kako to upotpunjujete, to si i ne čuje u stvari na svirkama, to retko koji primeti da nema bas gitare? Pa svako ko to ovaj, naprimjer, kaže, nemate bas, vi znači morate da nabuđite bas bubanj, da stavite basove na gitare, da se to ne bi osjetilo. Mi radimo u stvari suprotno. Mi ni na jednom instrumentu, u stvari, kad se kaže frekvencijski opseg studijskog snimka, ispod 100 Hz, u stvari, basove imaš na bas gitari i na bas bubnju. Svi ostali delovi bubnjeva, svi ostali instrumente, nema ih ispod 100 Hz, znači nisu u basovima. Mi ove gitare nisu ošte u basovima, znači krećemo ih na 120 Hz. Jedino, kažem, bas bubanj je ispod malo dole, ima ga u tim nekim niskim tonovima, ali je naoštrena, se čuje ono što se kaže... Tačka. Prut po bari, šljap, šljap, šljap. I to. I dovoljno je, znači, bas bubanj, ako ga ima ovaj dole, on ima, ovaj, što se kaže, ovaj, tu dinamiku, ali mora se čuje. I to je to. Reci mi, koliko ti je taj rad u studiju pomogao da budeš tonac raznoraznim bendovima i na raznoraznim dešavanjima, da nameštaš ton za druge bendove, i s kim si sve radio i koliko je to zahtjeva? Pa pazi, obično istina je takva, ko je dobar producent u studiju, te je loš tonac na koncertima. To su već dve stvari. Dosta ima tačaka koje se podudaraju, znači studijski rad I kao tonac, međutim, to su dve različite stvari u potpunosti, jer moraš da se prilagoćavaš razglasu u prostoru, da bude dobar ton, čak i razglas mali. Na velikom razglasu, kako god da staviš, to će da se čuje. Sad, što si je da neki razglas koji nije baš veliki, koji je onako, a da to ubija i da bude, a sve da bude čisto, jasno, razumeš, znaš, da nema nekog probijanja mumlofona itd. itd. Tu su već neke cake, dosta se razlikuje od Kako si ti to sve naučio? Iskustvo, probaš? Mislim, ti si krenuo u periodu kad nije postao internet, tutoriali, ostalo, ti si sve radio onako pionirski. Kako sad dolaziš do tih nekih novih saznanja, pošto se tehnologija baš onako brzo menja? Samo preko svoje grbače. Znači, sve sam naučio, ono, radom. Težim put. Znači, sve preko rada. I mnogi stvari, sad imaš, znaš, ono, YouTube, internet je ko otvoren prozor, ima lupanja koliko hoćeš tamo, lupete i gluposti, neko tamo provali nešto, ovako treba da se radi, možda u tojim... na tom razglasu, u tvojoj situaciji, možda je to pilo vodu, ali da ima da li će da pije vodu u nekim drugim stvarima. Znači, kao što sam upoznao 1.500.000 tonaca, gde ono kao, ovo nešto nije u redu, ja radim uvek ovako, ovamo je loše, to znači da je loš razglas. Nije loš razglas, nego malo moraš da miksaš ušima da radiš, a ne očima, razumeš, znaš. Itd. Ja imam neki svoj sistem, gde volim da na koncertima se sve lepo čuje, da ne bude naporno, se čuje, ono, moje platno pravilo je, ako je razglas slab, mora se čuje glas. Ništa nema da staviš u razglas osim glasa. Ako ima mesta za bas bubanj, super. Ako ima mesta za glas, bas bubanj je dobar, još bolje. Pa tako dalje. Nego ljudi mu naroknu sve i kao ništa se ne čuje. Pa je bio, šta da se radi, takav je razglas. Mora se malo poigravaš da to bude ono normalno. Kako je došlo, da se vratimo na ono prethodno pitanje, malo si ga izbjegao vešto, na saradnju sa Domom omladine i zadnjim albumom, nismo rekli, kako je došlo uopšte do te saradnje i to strpljenje i iskustvo i godine rada su na kraju i doprinuli da dođe do toga, ali tako? Kako ti imaš neki komentar? Pa mislim, Đorđe, prethodni direktor Doma omladine, ja mislim da je on započeo tu neku tradiciju da svake godine Doma omladine
izdaje nekom kragujevačkom bendu album, što je stvarno sjajna ideja i super. Razumem. E sada, dok je Đorđe bio ovaj direktor, ja mislim da je još za, tada bila ideja da isto Kiza ovaj, objavi album za Dom omladine. Međutim, valjda su oni odustali, ne znam nija šta se tu desilo, promenio se direktor, Šone je došao ovaj, na čelo Doma omladine i onda me on pitao da li hoćete vi da, ovaj, da vam izdamo album. Nisu mogli kompletnu produkciju da, da ovaj, isprete, naprimjer, kompletno ovaj, sve, oni su imali, mogli da, da odrade samo CD-ove, a mi smo radili omote i kutije i to i celofan, celofaniranje. Tako da je to ono izašlo, ja sam naravno pristao, zašto, zašto bi to odbio, razumem. Naravno, zadovoljno si. I tamo. Onda smo napravili tu kooperaciju Doma omladine i Češtenk Records. To je Skbo Records, ne Češtenk. A ti si jedan od retkih koji i svoje izdanje izdaje na, na vinilu. Sad se on vratio ono na, na velika vrata. Koliko je to skupo i koliko se tebi to isplati uopšte? I koliko se isplati bendu da, da izda sada na vinilu izdanje? Ovaj, u našem slučaju to je bilo preskupo. Međutim, ovaj, mi smo svake godine, kako se to kaže sad stručno, ne znam ja, svake godine, eto, opština daje, se kaže, ovaj, poziv raznim nekim kulturnim organizacijama ili sredstvo pojedincima. Sredstvo za kulturne manifestacije. Da, da, ovaj... konkurs je to. Konkurs, da, raspisuje za neke ovaj, ovaj, za neke te kulturne ideje i mi smo konkurisali za ploču, baš za ovaj za, zadnji album i to je prošlo. I, i ovaj... U to vreme mi smo videli koliko šta imali, pitali smo jednu fabriku u Nemačkoj koja ona pravi za, za maltene celu Evropu ovaj, izdanja ovaj, na vinilu. I ovaj, videli smo koliko to košta, to je opština podmirila, međutim korona je nastupila i sve to, to se promenilo, ta cena je otišla pa, više nego duplo gore. Mi kad su, oni su vam rekli, kaže, aha, sad više vinila nema, lupam sa 6 eura, skočilo na 10 eura po komadu. Dobro, ali u svakom slučaju i to što, što nema opština dala, to je super bilo, razumeš, znači, itd., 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 onda problemi, kako to iz Nemačke dopremiti do Srbije. Onda smo videli da to košta nešto sa carinom i sve preko 1000 evra, itd., itd., pa smo se tu ovaj, preko nekih privatnih linija ovaj, ovaj, snalazili i dosta je, ovaj, treba, kasnila je, mislim, oko pola godina ovaj, zbog takvih stvari taj album, ali je na kraju krajeva došao, na, u, došao u Kragujevac, što se meni sviđa, međutim, skupo je sve to ispalo, i ne želimo da, da, da tu ploču, ovaj, što se kaže, poklanjamo u besenje. Dosta je skupa, ali bez obzira pola tiraža je već otišla. Jel imate još uvek, mislim sad ste, da kažem, neki band sa renomeom i dugom tradicijom postojanja i sviranja i svega, jel imate sada nekih problema što se tiče tih medija i prostora da budete ignorisani, da budete zanemareni, da, da, ono, da, da neka vest o, o nečemu novom iz KBO, da kažem, tabora bude ono sklonjena sa strane? To se, to, to se uvek dešava. To se, to se nikšta nije promenilo. Ja sam potpuno tu, se kaže, oguglao na takve stvari. Znaš, kaže, nepravda. Nepravda je sastavni deo života u svakim svim pogledima, pa i u muzičkim tim pogledima. Ovaj, svako neko ko je na nekoj, na primjer, uopšte na, u regionu, što se tiče ovih festivala, ima milijardu festivala, ja nisam mogao da, da, da budem svestan koliko ima festivala, na primjer, u Vojvodini, svaki neki gradić, neko selo neko ima neki, neki festival gde se svira.
a u regionu milijardu ima, a se na svim tim festivalima okreću se neki 15 istih bendova, do 20, 15 istih. To sam ja primetio. Da. Zašto se okreću ti bendovi? Zato što 2-3 čoveka u cijelom regionu drže sve bendove, te veće bende. I oni se razmenjaju kao sa sličicama. Misliš da menadžere, tako? 2-3 čoveka, nisu, ajde, ne znam da li su to menadžeri ili neke jake face u tome. Ko vam ali radi taj ideo? Se, ja tebi, ti meni. I zato je svuda to isto, razumem. I onda je vrlo teško sad tu da upadne neko novo ime, itd., itd. A ima i festivala gde su, na primer, gde tu se pita, ne znam, jednostavno pa kažu, naprave copy paste, aha, jeli, koga ćemo da zovemo? Imamo pare, kao opština daje novac, koga ćemo da zovemo? Čekaj da vidimo, ko je svirao na Exitu, ko je svirao vam? I svi, o, vama, vi su dobri, čekaj da vidimo, ovde je bilo puno, ajde, njih da zovemo. Znaš, ono, jel imate vi nekog čoveka što kažete? Samo sve isto. Da. Naš menadžer je u stvari moja supruga Anđela, ovaj, hajde kažem, menadžer, daleko je to neko profesionalnog menadžera, međutim, ona ima ovaj tog dara, tog bavi se PR-om i šlif, mislim, da. Ima to, društvenim mrežama. Da ovaj pregovara sa ljudima itd. itd. Uglavnom ovaj smo se posvetili tamo Slovenija i Hrvatska. Zato što gledamo i bolje tamo svirati jednu svirku nego ovde 100. Je li im uspeha da se ode sa strane? Sad? Pa, lepo, mislim, za tebe da, ali da li srećeš neke bendove ovde naše da su tamo primljeni kao vi? Ili ste vi onako baš izuzetak? Što se tiče panka, nećemo da pričamo o svim bendovima. Pa vrlo je to čudno, pazi, vrlo, vrlo je čudno. Evo, baš sam skoro pričao sa Ritmom Nereda, pošto često radim ton i njima i tako. Oni baš pitaju kako, oni nikad nisu, na primjer, išli gore ili možda jesu preko neke kulturne razmene, ne znam, ja ne mogu se setim, ali ovaj, jednostavno, baš sam pričao sa nekom punk ekipom, kad ono, pre jednu godinu, dve, sedimo, pijemo pivo posle koncerta, i kao, kakvi bend, ja kažem, Six Pack, oni ne znaju, nisu čuli za Six Pack. Mogu da vedem. Ritam Nereda kaže, ja sam čuo za Ritam Nereda, ali oni ostali kao, nemam pojma. Itd. Znači, nešto što je kod nas neverovatno popularno, tamo, na primjer, Slovenci nisu ni čuli. Razumeš, ne? Ne. Itd. Kako on, to da se promeniš? Pa dobro, pazi, to je već druga država, to je već drugo podneblje, drugo nešto sve, a potpuno, razumeš? Znači, ne pričam za Sloveniju uopšte, kako po tvom nekom receptu, ajde da ne kažem receptu, kako tvoj neki plan bi bio i neki savjet da neko promeni tu poziciju od ko je taj do znam. Pa, pazi, mi imamo jedino samo tu sreću zato što nas vole Slovenci zato što imamo korene još iz bivše Jugoslavije. Razumiješ? Znali su nas od pre i dalje nas znaju. Bendovi koji su posle raspada i što ja znam nastali, njih to ne zanima. Pričali, ne znam, njih to ne zanima, apsolutno. Kod tebe smo baš jednom i pričali o tome da svi koji su krenuli sa bendom u SFRJ radi i dalje, i rade dobro, i rade glavne bine i da niko posle njih više nije i zato su počeli da pričaju nema više pesama, nema izvođača, u stvari ima, ali su oni sve onako okupirali. Znači, da se vratimo i da osnemo band 80 i neki, to je jedini. Ono što je u stvari najbitnije za svaki grad, za sve, jeste, ja ću to da vidim sad, ne znam, ima da se baš zainati maksimalno, da vidim da se u Kragujevcu prave neki, ne kažem festivali, daleko od toga, nego neke svirke grupne gde će da se guraju autorski bendovi, nove snage. Mi smo tako u to vreme kad je počeo, svaka tri meseca je bilo neka gitarijada gde je moglo da se, prijavi bilo ko. Znači sad, i onda klinci imaju zašto da vežbaju, zašto da kupuju gitare i zašto da sviraju, da bi se pojavili na bini. I sad,
od nekih 30 bendova koji će da nastane, neka dva nastave dalje. To je uspeh. Danas je takva situacija da nema, jer vrata su nekako zatvorene za te manje bendove. Dan grada, dan ovo, ono, sviraju maltene isti bendovi. Znaš, ja cenim i grupu Tribe, Veselo 80, to. Ali ja mislim da nije mesto da svira za tako da sviraju, da se guraju ti tezga bendovi, jer ti tezga bendovi imaju tezgu svaki vikend i oni stalno sviraju. Rock and roll će da zamre ukoliko ne guramo autorske bendovi, da nekako animiramo klince da prave bendove. Da izlaze sa idejama. No. Da prave grupu i da prave pesme. Jedino tako rock and roll neće da zamre. A mislim da je sada u velikom problemu. Vi ste isto bend koji, kažem KBO, koji stalno vežba, stalno ste, što se kaže, u treningu. Kako je to, pošto ti imaš prostor za vežbanje, kako je sada ovako disciplina među bendovima? Da li možeš da napraviš neku paralelu kad ste vi počinjali i sad ovi klinci kada krenu sa bendom? Kog je intenziteta i vežba i da kažem, ono, volja da se nešto napravi? Mora mnogo da se vežba. Ako napravimo pauzu, jednom da li bila ova korona, nešto, ne znam šta je bilo, nismo vežbali 2 meseca. Znači, nismo mogli da se sastavimo sledeći 3 meseca, pesme koje sviramo 40 godina smo zaboravili. Znači, mora jednom nedeljno da se vežba, da se ostane u tom kontinuitetu i da kad se izađe na binu i kad se svira, znači, tu nema razmišljanja, gledanja u šta sviram, gledam, jao, šta ovo, ono, ne, mora da se svira, da razmišljaš o nekim petim stvarima, a da ti sviraš ovo kao mašina, znaš, i tako to. Misliš da nisu klinci sada posvećeni kao vi nekako? Korona je napravila veliki problem i ja sam znao će to biti, tako je i bilo. Mnogi su se bendovi raspali, to ti isti sistem kao student koji ono zabatali da uči. I onda mu je vrlo, vrlo teško da ponovo počne da uči itd. Evo, pošto imam studio, znam, vodim evidenciju, znači, pre korone, koliko sam imao bendova, ono, 3 benda u studiju probe, sad imam 3 benda nedeljno. I to da, svi su se raspali, sve je haos. Nije samo kod mene, i kod Miloša, i kod drugih koji imaju prostorije za probe. I to. Mnogi su se raspali, i to nije dobro, i ono što sam rekao, mora da se napravi, vidjet ću sa Šonetom, vidjet ću sa Doma omladine, se naprave neki koncerti. Evo juče, mislim da sam to da kažem, bio sam sa gradonačelnikom, sa Šonetom u bioskopu Pionir, da vidimo da taj prostor zaživi za koncerte, mislim, ne znam da li znate. Fantastičan prostor koji izvori pravo. Bioskop Pionir je u centru grada koji trune, prokišnjava, katastrofa je unutra. Međutim, ne treba puno para da se osposobi za koncerte. Ne treba puno para, jer, nažalost, grad Kragujevac je 4. po veličini u Srbiji, nema zatvoreni prostor za koncerte. Nema. Svi kažemo, imamo Dom omladine. To nije koncertni prostor, to je galerija, ljudi. Da. Tu može, ako hoće neko da svira, da izađu 2 akustične gitare, da pevaju Krivo je more, Jedine moje, i to je to. Ali to nije za koncert, nije za svirke. Ima bašta Dom omladine koja je problematična u svakom pogledu. Okolo su zgrade, gađaju te saksijama, kamenjem, itd. Imali smo i mi problema. Tu je crkva, problemi s bukom. To je havarija. I nemamo zatvoren koncertni prostor i ja vidjet ćemo da se to, napravljeno taj bioskop Pionir koji je centru grada, nikom ne smeta, i da jednostavno imamo prostor gde će moći stalno da se prave koncerti itd. Ljudi ne znaju, Čaurnice, da ste vi držali vaš koncert povodom jubileje, je u stvari zgrada gde je prva sijalica u Srbiji zasijala. Ali ljudi ne znaju taj podatak, a ona se nalazi u očajnom stanju. Paci, tu sam isto razgovarao sa pravim ljudima.
to dovesti u red i itd. je vrlo, vrlo teško. Ja mislim da od Čarulice više nema ništa, da je ovaj nastup KBO-a koji je bio, to je bio zadnji nastup koji ikad se dešava u toj Čarulici. Mislim da to više će biti nešto sasvim stoto itd. itd. Ok, poslednje pitanje za ovu turu razgovora je šta ti misliš, ne znam da li se sećaš 2010. kada sam vodio ovu emisiju Bang Video Magazin, ti si baš bio gost i pričali smo o tome, ja sam se borio protiv free downloada, da bendovi ne treba da kače besplatno svoju muziku. Da li se promenilo od tada nešto se tiče tog streaminga uopšte kod vas i tvoj neki ono način razmišljenja od tih 12 godina kad smo to razgovarali do danas, kada si tada bio protiv toga da je to, ne znam da se sećaš, ali si bio protiv besplatnog poklanjanja muzike u bilo koji način, a onda su drugi bendovi imali izgovor da im to pravi svirke i da tako kompenzuju. Da. Kako je tvoje sada mišljenje, da li bendovi treba da besplatno stavljaju muziku da se skida ili ne i šta treba da se radi? Ništa se kod meni je promenilo, ne treba da stavljaju besplatno. Bad Religion su stavili jedan proglas već pre nekoliko godina na svom sajtu i to smo mi delili maksimalno. Nemam ništa protiv elektronskog, ono kao staviš album pa platiš lupan jedan dolar, pola dolara, da se to naplaće. Međutim, bendovi idu na tu foru, daj samo da se čujemo, da nas čuju ljudi, pa će da dođu koncerti. Međutim, to svi rade. Znači, svi daju besplatno, jednostavno slušateljstvo razmaženo zbog toga, jer im je sve dostupno, besplatno. I onda, šta, to je isto kao kad bi zlata bilo koliko hoćeš. To zlato više ne bi imalo svoju vrednost. Opet da se vrati na Bad Religion, oni su lepo napravili jednu paralelu i kaže šoljica kafe u kafiću košta $5, koja traje 10 minuta, košta da se napravi 10 centi. Kaže, pesma jednu da skinete sa interneta košta $1. Da se napravi ta pesma košta $1000, hiljade sati. Znaš? Da. I sad vidi tu paralelo i niko neće da skine. Razumeš? A zato kada u kafić daju $5 za jednu kafu. Da li misliš da je i to jedan od razloga zašto mnogi bendovi više ne postoje? Jer više nemaju ni finansijskih sredstava, a i ljudi su se zasitili svega i svačega i ne mogu na kraju ni da dođu do tih pesma. Ne. Stos je u sledećem. Bendovi se raspadaju zbog toga, neko sam, hajde, kao, napravit ćemo nešto, bit će ludilo, zvaće nas ovo, ono, i sad naprave album, sve, misle da je to okej, međutim, kao, šta bi, pa ništa se nije desilo. Zašto? Ništa se nije desilo zato što ima još milijardu bendova koji su izdali albume, koji su dali to free download, itd., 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 itd. A drugo, nemaju gde da sviraju. Kada se bude to desilo, da u svakom gradu ima neke gitarijade, nešto gde može svako da se prijavi, bit će bendova koliko god hoćeš. I da budu, ja sad hoću da dam taj predlog, da budu neke gitarijade u Kragujevcu i da naprimer prvi bend dobija električnu gitaru, sponsor, Duck Music Shop. Električna gitara 100 evra, ne veze. Drugi bend dobije dva kompleta žica. Treći bend dobije štimer. Razumeš? Sve su to sitne stvari. Ali to za bendove, to za klince, to je za njih ludilo, ludilo. I zato onda imaju neku motivaciju klinci da sviraju, da izađu, da budu na bini, da osjeti ono kao ludilo, da osjeti aplauz bine. I to je jedina pokretačka snaga da bendovi postoje. Nažalost, sada se rock and roll okrenuo i gledamo tezgate bendove, znači ono gledamo bendove koji sviraju tuđu muziku i to se sad plaća,
zato što kafeđije žele da, da dovedu bend gde će ovaj, da gosti piju, da ih pogodi ta muzika. Što, pesme koju znaju. Pa su to pesme koje znaju, razumiješ. Znači, i to je sad ta moda, a ne kapiraju, razumeš, da, da bi isto ljudi dolazili i kada bi dolazili neki manji bendovi, autorske bendove, jer svi oni imaju svoje prijatelje, svoje rođake koji bi dali kartu da vide svoje prijatelje na bini. Ujo, hvala ti, hvala ti na ovom razgovoru. Ovo je bila priča gospodina Saše Vujića, Vuje, lidera benda KBO, Zoncekova bilježnica i Trula koalicija, takođe muzičkog producenta i vlasnika studija Češnjak. Ovo je isto priča o istrajnosti, čovjek koji ne odustaje, koji ide dubokim koracima i ostavlja tragove za neko ko želi da se bavi isto punk muzikom, može da se ugleda na njega. A vi zapratite podcast Katarza, kliknite subscribe, zvonce da vam izlaze obaveštenja kada nešto novo objavimo i budite živi i zdravi. Ćao. Thank you.